Evo ovako, dame i gospodo. Wow, ovo je mnogo keša. Da rezimiramo. Vas dvojica sad možete da vidite gdje god hoće. Nije nam jasno malo ovo. E, čemu ovo? Gospodine Beli, ovde je sada rat. Kakav bre crni rat? Hoćete bre u kurac da nas oterate, a? A da, fina svota, boga mi je. Gospodine Beli. Možda je pravnije uzeti keš. Mislim ono. Ne bi da se opet sjedno. Mali je makar pametan. Ne, ovo nema smisla bre. Ovo je meni nešto zaista sumnjivo. Sumnjivo, a? Pa da bre, što mi tako ono... Tek tako nam dajete pare, ono, mislim, malo je, ono, zapitati se, ono, zašto, mislim, opet. Što se mene tiče, gospodine Beli, možete i na teži način da uradite ovo, ali savjetujem vam ovaj lakši način, da dobijete pare i da bežite odavde. To je nešto što je i Jesse preradio, ali nije hteo, pa eto. Eto vam rezultat. Gospodine Beli, aj samo da uzmemo cash, brate. Mislim, ono, easy money, brate, ono, koji kurac. I šta kažete, gospodine Beli? Vam maca možda pojela jezik? Zato što vas je možda prijatelj, ono, navodno izdao. Mislim, stvarno, gospodine Beli, ovo je zaista dobra ponuda. Pa dobro, ajde. Znao sam da ćete me razumeti. E ovako, ljudi moji, znači novac sutra dobijate oko 7 popodne. Odmah da ste došli, znači momentalno, to je jasno. Jasno, Jesse. Naćemo se u to vreme u Narkiću. A čekaj, može negde drugde? Ako hoćete, možemo i kod peskare tamo u blizini, tako da da. I gde si ti očekivao da ćemo mi otići? Ne znam, gospodine Beli, a iskreno, boli me kurac. Idite gdje god hoćete. Kuba, Miami, Amerika, gdje vi god poželite, bre. Mislim, ono, ja sam samo ovdje Ljubomirov telohranitelj i boli me kurac. Znači, dogovorili smo se. Znači, 7 popodne kod peskare. Poželjnije bi bilo da ranije dođete, ono, ako nije problem. Mislim, možete i tačno im 7, ali ranije može isto. Novac je na sigurnom, tako da ne bojte se ništa. A sve će biti okej, samo... Ej, bre, pa znamo, bre, šta vi iza leđa pričate o nama, bre. Mislite da ne znamo, a? Mislite da... Mislim da mnogo jedete govno pod jedan. A boga ti, aj objasni čemu sad sve ovo, majke ti. Kao što rekoh, rat je. A pošto smo imali problema sa vama, imamo ideju. Čekaj, imate ideju? Šta? Hoćete vi da uzmete pare ili nećete, gospodine Beli? E, a da ti kažeš onom Ljubomiru, da se teraš u kurac, i ti, i on. Gospodine Beli. Ma koliko god mi bili u lošim odnosima, morate ovo da prihvatite. Ne, shvatam, da, ne. Da, jebe li ti sve i ovo bre, šta si mi ovo doneo bre? A hoćete vi pare da uzmete ili ne? Nemojte me nervirati, molim vas. Reci Boša! Dajte stvarno, gospodine Beli. Slušaj me ovako. Uzet ćemo pare, ali pod jednim uslovom. Da, taj uslov je da nas ne sjebeš. Je li to okej, Mihajlo, mislim, ono, brate, bolje tako. I Mihajlo, pazi, brate, ako nas sjebeš, ono, desi se verovatnoća da onaj menadžer za financije umre. I to vrlo, vrlo brzo. I evo. I šta s tim parama? Kurac! E, moji vi... Da sam samo znao još od početka, da ste sve ovo isplanirali, bilo bi mi mnogo lakše. A sad ne vredi. Tako da bolje, uzmite ovaj novac i nemojte ono više da kročite ovim gradom. Molim vas.